Na putnom pravcu Sirić-Zmajevo zastali smo da pozdravimo našeg prijatelja Savicu Rakića. Učinili smo to u trenucima dok je obilazio pšenično polje sa Simonidom Novosadskog instituta. Pšenično polje koje izgleda odlično i koje je prema rečima ovog vrednog poljoprivrednika iz Zmajeva tretirano tri puta preparatima poznatih firmi u borbi protiv bolesti i korova. Evo šta kaže Savica Rakić o ovome, o poslu od kojeg očekuje jako puno jer je radio stručno i profesionalno, ni jednog trenutka ne dovodeći u pitanje zaštitu pšenice od bolesti. Svih 30 hektara je pod Simonidom i ima jako veliki problem u proizvodnji. Lisna rđa je ove godine napala puno, septorije, jako puno bolesti. Evo, krenuli su insekti, juče sam završio treći put prskanje pšenice, boreći se da dobijem prinos. Vi se ne žalite na Simonidu? Ne, ja sam izuzetno zadovoljan sa Simonidom. Prošle godine sam imao prinos na 2 jutra 10,5 tona. Prezadovoljan sam sa njom i sa kvalitetom njenim i sa prinosom. Mnogo je napada od strane poljoprivrednika, od strane onih koji gaje. Šta je trebalo da se uradi da se zaštiti ovako? Ovako da se zaštiti, znate, trebalo je 3 tretmana od bolesti. Znači, prvi tretman smo radili već polovinom marta. Ja sam konkretno bio u Francuskoj početkom marta, gde su oni već tada radili prvi tretman zaštite bolesti. Drugi tretman sam radio negde početkom aprila i treći tretman juče je završen. I zato ona izgleda ovako? Zato ona izgleda ovako i još plus prihrana preko lista je išla. I zaštita od insekata. Kod dobrih domaćina nema lisne rđe? Kod dobrih domaćina koji su bukvalno pratili sve, možemo otići, ima primjera u selu, Žarko Kobilarovi i još neki, koji su ljudi kvalitetnije odradili, gde su pratili u pratnji profesora Jeftića pšenicu Ilija Tišma, oni su bukvalno, kod njih je pšenica u izuzetno, možda čak i u boljem stanju nego moja. Ovde se vidi jedan primjer. Šta je ovde urađeno? Ovde je prvi tretman prskano akantom sa 0,6 decilitara po hektaru. Tada je rađen i regulator rasta, međutim malo sam zakasnio, kao što sam rekao, pa se vidi da je malo pšenice i poleže. Drugi tretman je rađen sa Mystic Pro-om od 0,5 litra po hektaru i treći tretman sam radio sa cipemetrinom i 1,2 litra Mystic Pro-a po hektaru zbog fuzarijuma. Koliko vas to koštalo? Konkretno troškovi fungicida na ovoj pšenici su između 50 i 60 evra. Šta očekujem od toga? Očekujem kvalitetno zrno, očekujem prinos. Znači, ljudi, možete ovo očekivati. Zdrav zastavičar i lep klas. Znači, gde se kreće broj klasića od 18 do 20. A šta je kaže ova kontrola ovde? Jer ovo dokaz da onaj ko nije prskao, šta će mu se desiti? Ovo je dokaz propasti. Ne, ja mislim da više, da druge reči nema za ovo. Znači, ako ovako imaju ljudi njivu, mogu samo travu kosačice i da kose. Jer to nisu, ne, po vama, šta se desilo? Šta se desilo? Ovde je konkretno propust pri samom prskanju. Znači, kako je krenula prskalica, nisam sačekao da izbaci tu količinu vode da bi dobio pun efekat od samog starta i evo šta se desi. Znači, propust u radu. Oni koji nisu prskali, znači, ovo mogu da očekuju? Mogu da očekuju, možda čak i gore. Jer ovo ovde je propust od prvog tretmana, a druga dva tretmana sam oprskao ovo. Ali bez obzira, prvi put je napravljen propust i evo ga. Bez obzira na sve, bez tretmana, bez ničega, džaba smo krečili. Bukvalno džaba smo krečili, ali ljudi, znajte, na svaki dinar uložen, 3 dinara će se vratiti, konkretno ove godine možda i 4. Ali ako se odradi kvalitetno u saradnji s institutom, znači da se prati sve, i ako se radi preventiva, imat ćemo kvalitetnu pšenicu. Jer svuda u svetu se radi preventiva. Kod nas ljudi poseju pa tek misli da ide da žanje, nema više toga. Kod nas misle još uvek sebe stavana, baci ga u zemlju, dođe uleto i pokosi ga i kraj. Toga više, te priče nema. A ta priča ne samo sa pšenicom. Ja mislim da nas u budućnosti čeka i sa kukuruzom i sa sojom. Jer kod soje sam primetio već jako puno plamenjače. Ovo je jedna priča koja zapravo daje odgovor na pitanje šta se desilo sa poljima koja su obolela od lisne rđe pre svega. Dakle, nevezano od sorte pšenice, ljudi su olako držali do zaštite, pa mnogi nisu intervenisali preventivno, te će ih sada taj propust skupo koštati.
Bezbroj je primjera onih pozitivnih kao što je ovaj sa Savicom Rakićem i kao takvi zaslužuju da se vide, jer u javnosti se serviraju neproverene informacije da je ovo ili ono seme bilo zaraženo, a onda i demant sa ovom slikom Simonide koja izgleda najbolje do sada i koja je izašla sa našeg Instituta za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada.